Pričali smo o sada najavljenom Tamburica festu, a pričat ćemo i kakvo muzičko iznenađenje sprema Radio Televizije Vojvodina. Sjajno iznenađenje, vidjet ćete to, a do kraja emisije i ove teme. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine će svim dobrovoljnim davaocima koji budu dali krv danas kontrolisati osnovne analize iz krvi. Kada možete dobrovoljno donirati krv? Muzička grupa Stonehenge iz Sombora okuplja mlade srednjoškolce koji stvaraju sobstvene kompozicije. Naša dopisnička ekipa zaviriće u njih u muzički studio. Ostanite uz RTV da ih upoznate. E pa, kao što ste navikli, jutarnji program cijela Radio Televizije Vojvodine uvijek ima neke iznenađenja, neke poklone za sve svoje verne gledalce i slušalce. Jedan od tih poklona je i novi muzički ciklus koncerata pod nazivom Koncerti kod RTV Sata. Počinju ove jeseni u holu Radio Televizije Vojvodine i trajeće do juna 2025. godine. Kroz taj muzički projekat planirana su javna snimanja koncerata koji će se od oktobra emitovati kao deo istoimene televizijske emisije na prvom programu RTV-a, a o tome ovog jutra razgovaramo sa rukovodiocem muzičke produkcije naše kuće Aleksandrom Dujnom. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošao. Drago nam je da pričamo o ovom lepom projektu naše kuće. Kako je sve zamišljeno? Odakle ideja da možda krenemo od toga? Pa, projekat se nastavlja po meni na projekat koji je urađen ispred zgrade RTV Piknik, Ponesi ćebe, koji je nedavno bio realizovan i koji je u suštini imao za cilj da promoviše našu kuću, naše orkestre, muziku. A ovo je neki logičan nastanak toga, s tim što smo ušli naravno u hol zbog lošeg vremena, kiše i sve, a tek će da bude. I nadam se da će do juna meseca da se realizuje nekih 15 koncerata različitih muzičkih formata, gde nam je želja da promovišemo i naše orkestre koji će naizmenično svakog meseca nastupati, jednom tamburaški, jednom veliki narodni orkestar. A pored toga ću pokušati da prezentujem puno mladih muzičara i muzičara sa kojima sarađujem proteklih 40 godina, koji će u različitim formacijama izvoditi različite muzičke programe. Da, i već sutra nas očekuje prvi program i mladi talentovani muzičari. Tako je. Počet će ciklus nastupom Tijane Kozarčić na harfi i Radice Đedović na flauti. One su dve sjajne umetnice. Prošle godine su me zamolile pa sam organizovao koncert u Galeriji Matice Srpske, što je bilo predivno za mene i zaista su izvanredni muzičari i siguran sam da će u ovom ambijentu i ovom prostoru da naprave neku vrstu magije koju će gledalci imati prilike da vide i na TV-u, a i ljudi koji ovde rade će imati, pošto se dešava sve u radno vreme, ali to je nama tako napravljeno. Da, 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 kako je nama lepo tokom radnog vremena. Pa to muzika. A kako će nakon te prve emisije biti, prvo koncerta, biti naravno dinamika u nastavku? Format je zamišljen da ide dva puta mesečno. Ovaj put je 19. znači sledeći četvrtak je nastup Bojana Lazić, Lazić kvintet, koja će izvesti popularne pop, džez i tako lagane standarde te vrste muzike. A posle toga gost će biti Bela Bavrat, koji će da snima ovde ovaj novogodišnji program. Pa sam sa njim dogovorio isto da u jednom ciklusu, jer kažem, to će biti 40 minuta muzike, od koje se bira best of 25 otprilike, jer format je polusatni, koji će od oktobra da se počne emitovati na prvom programu Radio Televizije Vojvodine. A posle toga će biti Nevena Reljin gošća sa Velikim tamburaškim orkestrom. To je projekat koji je urađen u sklopu Novosadskog muzičkog leta i koji smo realizovali u Srpskom narodnom pozorištu. E sad pitanje je dobro, rekli smo publika, mi zaposleni. Mi, definitivno, da. Dakle, pauza za kafu tu negde kada budu koncerti. I što se tiče gledalaca? Ulaz je slobodan i svako ko želi da prisustvuje snimanju može da dođe i siguran sam da se neće pokajati, jer kažem, imamo svega 30 stolica koje će biti postavljene, više iz razloga da se dobije forma koncerta, a sve okolo će biti slobodno. Imamo predivne terase, balkone i od gore slušati i gledati je isto sigurno doživljaj, tako da
svako ko je zainteresovan može dođe, da ne zaboravi ličnu kartu, prijavi se na prijavnici, dođe do prostora, to je neki 30 metara i prisustvuje koncertu. Koncerti su od 13 časova, bit će uvek četvrtkom, na vreme će se ljudi na vreme obavešteni, obzirom da ne može se unapred reći ko će kad biti slobodan, pa će tako tekuće za mesec dana unapred znati tačne termine. Znamo kakvu smo akustiku imali u studiju M, a kakva nam je ovde akustika, koliko je ovaj naš lep hol i sad već taj sat koji je postao negde i simbol naše kuće, koliko su zahvalni za koncerte ovog tipa? Pa oni jesu zahtevniji mnogo nego ovaj studij M, pošto studij M jeste prostor koji je napravljen baš namenski za muzičke ovaj događaje. On je relativno gluvi, naravno sve što je potrebno da za kvalitetno snimanje i izvođenje je tamo bilo napravljeno. Ovaj hol je drugačije vrste i on ima mnogo veću reverberaciju i sve, ali to opet ima svoju da kažem, neku magiju u tom smislu da ima veliki reverb i prostor. Ovde ne valja da kada je velika galama i kada je bujanje. Iz tog razloga ćemo i pokušati uvek da to budu tihe neke muzičke forme koje u tom prostoru će dobiti, kažem, taj ambijent kao neke crkve ili velike sale gde sve to dobija neku čar na taj način. Dakle, Edu, čekamo sutra u 13. Dujo, hvala ti puno što si nam bio gost. Dakle, poštovani gledalci, od sutra u 13, pa onda sledeći četvrtak, kvalitetna muzika i sve će biti emitovano i na televizijskom programu, kažu kolege, i na radiju. Eto, super. Ja sam to sačuvao, radujem me. Hvala puno. Hvala još jednom.